Pevačica Ana Nikolić se javno obratila svima koji su je osudili zbog svojih stavova oko zdravstva i molbe da se više obrati pažnja na starije i na stanje oko korone. Ona je spomenula svoje tetke koje se bore za obolele i činjenicu da zna kako je gledati nekoga na respiratoru, pošto je svog pokojnog oca gledala nakon što je imao srčani napad. Nisam postala bot. Svoje dve tetke rođene, koje na 40 stepeni rade u Jagodinskoj bolnici, dežuraju i nose zaštitna odela na 40 stepeni, rizikuju svoje živote i živote svojih porodica. Sram vas bilo, bre. Ali ja imam gde i kada se budem razbolela kod svoje tetke. A gde će ostatak nedužnog sveta? Sram vas bilo. Čuj, botovi, ne znam ni šta znači ta reč, ali znam da izbrojim koliko mi je prijatelja i poznanika obolelo i umrlo od korone. Lično sam otkazala svoje koncerte. Sram vas bilo. Ali vi niste gledali nekog ko je na respiratoru. Ja jesam svog pokojnog oca, dok je bio u komi posle infarkta, napisala je pevačica Ana Nikolić.